I ćao svima ljudi, moj ime je Cone i dobrodošli u novi video na Džumbusu. Danas, kao što vidite po naslovu, pogađat ću neke proseke ocena od nekih youtubera iz Džumbusa. Samo se nadam da nećete vi da komentarišete moj prosek ocena u komentarima. Nemojte da komentarišete, molim vas. Palo mi je to na pamet zato što ono kao svi komentarišu, a youtuberima je divno u životu, oni se ne brinu ni oko škole, ni oko čega i tako dalje, a zapravo je nama još teže da učimo za školu jer snijemo klipove za YouTube. Ali da, tu je i škola, ne možemo od toga da pobegnemo. I eto, to je opravdanje za većinu youtubera zašto nemaju baš savršene ocene kao svi ostali. Inače, ako primećujete da sam tek ustao, to je zato što jesam tek ustao, ali imam dobar razlog. Učio sam, tako da popravlja se taj prosek ocena. Ok, da počnemo. Prvi na listi je Rasta. Rasta ima 4.0. Zapisat ću ovdje šta pogađam, tako da posle mogu to da proverim. Rasta 4.0. Magic Leon, koji god prosek ocena da ima, ja kapiram da on može samo da uradi ovo i da završi sa 5.0, tako da 5.0, mislim 5.0, nema tu šta da se priča. Leon 5.0. Onda ovdje imamo i neke nove članove. Doris Stanković je možda pre nego što se prijavila za takmičenje imala sve petice, ali zato što uopšte nije lako pobediti na Džumbusu, definitivno da se mnogo više trudila oko YouTube-a nego oko škole. Tako da, ajde, bit ćemo fini, reći ćemo 3.8. Doris, 3.8. Patricija i sledeći YouTuberka mi deluju kao da stvarno uspiju da se organizuju, da sve urade kako treba, tako da Patricija, 5.0. I sljedeća Ema, isto Ema 5.0, znači nemam pojma ni ja kako i zašto to mislim, ali definitivno sam siguran da kidaju sa školom. Paolo Milović. Za njega nekako imam više osjećaj da je posvećen treninzima, YouTube-u nego školi. Tako da, ćemo njegov najgori prosjek da stajemo. Šta smo rekli? Doris 3.8. Ajde, nećemo ispod. Paolo 3.8. Bože, ovi novi youtuberi kakve prosjeke imaju. Leo 4.8. Da ne bude da svi muški youtuberi imaju ispod 4, tako da, Leo, svaka čast. Bruna baš znam ovako i preko Instagrama i preko, i uživo, preko uživo. I mislim da on nije dečko baš koji voli knjigu, koji voli da uči, tako da, Bruno, brat moj, 3.8. Znači, Leo 4.8, a Bruno 3.8. Sven može da ima 4.0, nemam pojma. Kao, Sven, 4 slova, pa 4.0. Ne pitajte me zašto. 4.0, bravo. Fićo 5.0. Može jedno 5.0 za gospodina. Nemoj da me razočaraš kasnije, molim te. Bar 4-5, molim te. Pošto je vam bio posljednji, pa ajde njemu da damo najveće šanse. Okej, sada kada sam dao neke svoje pretpostavke, iskoristit ću neke od svojih tajnih posebnih sposobnosti i pokušati da saznam koji je njihov pravi prosek ocena. A daj, Buraz, molim te, reci mi koji ti je prosek ocene, treba mi za klip. Ma daj, što ti je glupo, ajde samo meni reci koji ti je prosek ocena, ajde, evo neću se smijeti, majki mi. Šta? Okej, dobio sam rezultate i sad ćemo zajedno da prokomentarišemo koliko sam pogrešio. Okej, Ten Fićo ima 4.96 i ide u Akademiju likovnih umjetnosti. Ja mislim likovno, nije ni to toliko teško, valjda. Šalim se, brate, nemam pojma da crtam. A ja sam rekao da Fićo je 5.0, on je 4.96, to je bukvalno samo jedna četvorka, tako da sam bio jako blizu. Hvala, Fićo. Magic Leon je 3.8, agroturistički tehničar, to jeste teško, tako da opravdano valjda. Ali on definitivno može samo da uradi ovo i da to promeni, tako da to što sam ja rekao da je 5.0, to se dalje računa, zato što možda bude bio 5.0 u nekom trenutku, zar ne? Svi verujemo u tebe. Bruno Lukić, a Bruno je 3.9, ja sam rekao da je Bruno 3.8,
Tako da, Bruno, hvala ti što nisi super učenik. Sven je 4,1 zdravstveno veleučilište. Ja sam rekao da je Sven 4,0, tako da sam ponovo pogrešio za 0,1. Okej, ovo mi definitivno dobro ide. Džumbus, ako vam treba neki profesor da piše ocene Džumbus youtuberima, evo me. Rasta je 4,0. Trgovačka škola, Rasta 4,0. Pogodio sam u 0-0, znači Rastu 4-0, ja rekao 4-0 je on. Kako čovek može da proceni koliko neko zna s jedne slike, to nije normalno. Patricija 4-7, za Patriciju sam rekao da je 5-0, zar ne da? Tako da Patricija me za neke 2-3 četvorke razočarala, ali nema veze, popravit će ona to do kraja godine. Ema je 5-0, kao što sam rekao. Svaka čast. Paolo je 3,6. 3,8 sam ja rekao. Tako da nije baš kao što sam ja rekao, malo je gori. Ali znate kako kažu, kako svi mi kažemo roditeljima, biće bolje, mama, obećavam. Doris je 4,0. Ja sam rekao da je Doris nešto niže. Ja sam rekao da je Doris 3,8. Tako da, Doris izvan očekivanja, svaka čast Doris, još i pobedila, još i bolje u školi, šta radi ova devojka, čoveče. I Leo je 3,5, tehničar za računarstvo, Leo, ja sam rekao da je 4,8, ovo sam omašio za više od 1, tako da... neću da komentarišem. I eto, to je bilo to što tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, lajkujte ga. Ako vam se baš svidio ovaj video, možda snimim i drugi deo sa ostalim youtuberima. Nisam teo one koje baš dobro poznajem da komentarišem. Jer eto, dobro znam Lazy-a i Secret-a i tako dalje. Tako da eto, za njih bih verovatno i pogodio totalno ocenu. Tako da nećemo sad da koristimo to što ih znam već par godina, ali u svakom slučaju, ako ste novi na kanalu Džumbus, ostavite subscribe, ako niste, ostavite i meni subscribe, valjda to smem da kažem. Link će biti dole u opisu, uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro, i pozdrav!